Kolega Pande i ja smo vam obećali da ćemo da imamo jedno fenomenalno uključenje sa Franom. Fran, da li se čujemo? E, dobro veće, čao, čao, čujemo se. Kako si, Fran? Evo, super sam, tamar sam izašao iz nekog studija muzičkog iz Zagreba. Evo, radili smo nešto s dečkima, ovo ono i tako. Moram u startu izlazi da nova... te pohvalim. Tek si krenuo sa muzičkom karijerom. Odmah hit i nešto, imam neke ptičice koje su mi javile da si snimao još jedan spot, pa da li možeš nešto više o tome da nam kažeš? Da, da, mogu. Mi snimali su se dva dijelova spota već. Sutra snimam još zadnju lokaciju, imamo za obit za snimiti, zaći će unutar 15 dana. Tako da, eto, stay tuned. Stay tuned. Kako će pesma biti? Hoćeš da nam otkriješ malo kakva, šta da očekujemo? Pa eto, otkriću ti samo vrstu muzike, eto, drill, bit će drill. Drill. Ajmo reći neka drill pjesma. Neka drillčina. Neka drillčina. Odlično, mnogo nam je drago što to čujemo i evo da te odmah pozovemo čim to budeš bio spreman da izbaciš, čim budeš znao i datum i sve ostalo. Dobrodošao si u emisiju ovdje da malo promovišemo. Naravno, hvala vam lijepa i pozdrav za sve gledalce Red televizije. E, odlično. Fran, imaće i oni priliku, veruj mi, da čuju tvoju pesmu u više navrata i tokom jutarnjeg programa i tokom večernjeg, pa možda i tokom dana. Ajde malo da, pošto nećeš puno stvari da nam otkrivaš, znaš kada bi trebalo da ti izađe pesma? Pa otprilike kroz 10 do 15 dana. To je to. Kroz 10 do 15 dana, onda ćemo u studiju više da pričamo o tome i da je čujemo i tako dalje. Naravno. Ajde do tada da malo prokomentarišemo ove naše drage zadrugare, ove situacije koje se dešavaju u Beloj kući. Da li stižeš da pratiš, da li... Vidi, iskreno da ti kažem odmah u startu, toliko sam sad trenutno preokupiran i fokusiran na karijeru da ništa nisam ispratio. Pa bi me trebao možda eventualno uputiti neke situacije koje su se desile, možda iznenadne, onako da nisam vidio. Da, možda da, da te pozovemo da dođeš opet u Redaljku pa da gledaš one klipove i da komentarišiš. Možda bi tako rađe. Eto, tamo kad se vratim iz Zagreba da dođem u emisiju. Odlično. Imaš li šta reći o tvojoj prijateljici Anđeli? Ma ne, nikak, bez komentara. Ograđuješ se od nje, jeli? Ma nije da se ograđujem od nje, nego bez komentara. Mislim, svako radi u životu šta hoće, šta mene briga šta neko radi. Aha, dobro. Tako da... A kako doživljavaš, Fran, ovu njenu promenu? U prošle sezone smo je upoznali kao totalno drugačiju. Pa mislim, ja sam vam ispričao to sve već u prošloj emisiji koje je gledao. Ja mislim da se ona očito samo dobro folirala cijele godine prošle i to je to. Neko moje mišljenje. Ja i Vani, kad sam se družio s tom napolju, ona je normalna cura bila. Dobro, da li će to uticati sada na vaš odnos? Recimo, ako ti sada misliš da se ona folirala prošle godine, onda možda to znači da... Pa neće utjecati na naš odnos zato što smo imali isključivo prijateljski odnos. Pa to. Da li ćeš ostati prijatelj s njom? Pa ne znam, neće utjecati sigurno na naš odnos zato što naravno... Ona, onako prijatelji smo bili, to što ona tamo sad radi, to je njezina stvar. A ne, ali evo sad to pokušavam. Iskreno, ali da mi je palo malo mišljenje o njoj je. Ali evo ne, ali to pokušavam da te pitam. Upravo zbog toga što kažeš, folirala se godinu dana, znači da li onda... Pa je, to je, naravno. Onda se možda folirala i u prijateljstvu s tobom. Pa to nisam primijetio, zato ti hoću reći. To nisam primijetio, ali taj dio me jako razočarao, zato ti hoću reći baš. Aha. Dobro. Da li ćeš joj to, kada bude izašla, reći kao, slušaj... Pa vidit ćemo se, mislim, ja ću sigurno ne mislim javljati niti ništa, ako će se javiti, ako će imati nekih zamjerki na ovo sve što sam rekao, odgovorit ću je svakako. Da. A Fran, onoliko koliko je ti poznaješ, da li ti deluje da se ona iskreno zaljubila u ovoj priči i da je otud čitava ova njena promjena ponašanja? Pa iskreno da ti kažem i ne znam baš, ono, pa i sa Mateom je ona imala jaka pucanja, ovo ono, samo što je ovo puno tenzična situacija, pošto je žena unutra i sve što se dešava i ovako i onako, i onda možda zato je još gore sve to izgleda, iskreno. Negdje ona to imala u sebi, vidjeli smo to već prošle sezone. Da, dobro. Samo što je sad sve puno gore.
Gledaj, kad smo kod nje, malo da se dotaknemo, samo nećemo puno da te maltretiramo, pošto vidimo da nisi nešto, kako da kažem... Nije, nije, mi veruješ, tamo sam u vožnji, u autu, idem iz studija upravo. Da. Ajde, samo nam reci, molim te, reci nam, molim te, kada je ona u pitanju, to je naravno pored nje i Zvezdan, a ti si imao skoro neke onako probleme sa zakonom, jel tako? Da, pa si zato i otišao u Hrvatsku da to rešavaš. Šta se tu dešava, siguran sam da ljude... To su bili problemi neki iz 2019. koji se vuku koren još odavno, prije nego što sam ja ušao u zadrugu. Da. Pa jesi uspio da rešiš to? Pa nije, traju mi ta suđenja i dalje. Vidit ćemo sad na raspravama kako će biti. Znači i dalje sve neizvesno, je li? Pa je neizvesno i dalje se čeka sve, vidit će se i tako. Vidit ćemo dalje sve. Pa dobro, šta je najbolji mogući scenarijo, šta je najgori mogući scenarijo u svemu tome, da znamo samo... Iskreno, ne, to neću odavati, iskreno, to ne bi odavao. Dobro, zato što mislim da ljudi možda ne znaju da li je to ozbiljno, neozbiljno... Nije, to ne bi odavao javnosti, iskreno, prostite, ali to je nešto privatno. Dobro, okej, zato što verujem i da ljude to interesuje, ljudi bi voljeli to da znaju. Znam da ih interesuje, ali to su privatne stvari. Dobro, dobro, dobro. Fran, da li bi mogao onako malo u kratkim crtama da nam prokomentarišeš trojku koja je ovako uzburkala strasti čitavom regionu, Zvezda, Nana, Anđela? A mislim, šta reći, jako specifična situacija. Nažalost, svake sezone imamo neku situaciju rastave braka, nekad i poviše njih u jednoj sezoni, ali ovo je vrlo jedna specifična, ajmo reći, stvarno priča. Ne znam šta bi više prokomentirao na to, mislim da sam puno i rekao. Pogotovo zato što sam bio i dobar s Anđelom prošle sezone i sve. I ona i dosta me razočarala ove sezone postupcima svojim, tako da ono... Zvezdana ne znam, Anu ne znam, tako da nemam šta previše komentirati o njima. Postupci im nisu isto baš neki bajni, tako da se razumijemo. I to je to otprilike. Dobro, brati. Vidi ovako. Voziš? Ne, prijatelj vozi, prijatelj vozi. Ja ga navigaciju vodim. Nema veze, sve okej, nego da ne bi upao još neki problem sa zakonom, pošto voziš, a pričaš na telefon, mi ćemo da te pozdravimo sada. Hvala ti na uključenju, pa kad budeš došao ovde da promoviš pesmu, malo ćemo da te više maltretiramo. Može, može, hvala vam. Lijepa je još jedan pozdrav za sve gledalce, volim vas, uživajte ljudi. Sve najbolje, Fran, eto, čuli ste večeras... I kako ovaj reality uticao na Frana? Fran se bacio na tu neku muzičku karijeru. Ide mu odlično. Do te mere radi marljivo i sa detaljima, detaljno je posvećen stvaranju tih pesama, da ne stiže baš pretjerano da isprati zadrugu, to ćemo mu sada oprostiti. Ali naredni put kada bude došao, verujte da ćemo malo više da ga pritisnemo, da nam komentariše situacije, jer će biti u prilici da zajedno sa nama i gleda šta se to... izdogađalo. Kada smo kod gledanja, vreme je da i mi pogledamo još malo zadruge i da lagano privodimo ovu emisiju kraju. Ne. Da.